Moj današnji gost je Miroslav Todorov, koji nam dolazi iz kompanije Sanders, a to je jedna od vodećih kompanija kada je proizvodnja stočne hrane. Miroslave, dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Sanders je kompanija francuska, međutim, evo odnedavno je prisutna i u Srbiji. Šta to konkretno znači za našu zemlju? Pa, Sanders je najveća kompanija u Francuskoj po proizvodnji stočne hrane. Ima trenutno 15% tržišta u Francuskoj, 29 fabrika u Francuskoj i još 22 fabrike van Francuske. Mi smo jedna fabrika od tih 22. Fabrika je u Temerinu i vrlo bitan i značajan kao veliki proizvođač koji je došao na teritoriju Srbije. Šta to znači što se tiče samog kvaliteta stočne hrane? Jer mi imamo puno, recimo, primetio sam mešaona stočne hrane samostalnih. Međutim, mnogo je bolje i pravilnije i kvalitetnije kupovati gotovu stočnu hranu koja se svakako i kontroliše. Kakva je situacija u vašoj firmi? Pa naravno, naša firma se bavi modernim uzgojem stočarstva. Praktično, analize hranjiva se rade kontinuirano. Ulazne sirovine se rade kontinuirano, kvalitet ulaznih sirovina. Imamo tim formulatora koji radi formulacije i svakodnevno pratimo izlazne sirovine. Tako da proizvod kada izađe iz naše fabrike, na deklaraciji koju stoji, on takav mora biti. Ko su kupci vaše stočne hrane? Naša kompanija je bazirana na direktnoj saradnji sa farmerima, jer jedino na taj način možemo ostvariti najbolje rezultate. I to je jedan vid saradnje koji je inače u Evropi najviše zastupljen. To je, da kažem, i tehnologija i sam marketing koncipiran tako da se direktno ide kod proizvođača. Praktično je marketing od farmera do farmera. Znači, princip je zasnovan na tome da se daju tehnički savjeti, jer nije samo bitno sama hrana. Znači, bitno je celokupan uslovi držanja, uslovi grla, genetika grla. I znači, praktično mi dajemo savjete kako dobiti najbolje rezultate. I ti najbolji rezultati su vezani isključivo za stočarstvo, odnosno da li ima tu specijalnosti kada je govedarstvo u pitanju, kada je svinjarstvo, odnosno svinjogojstvo? Naravno, pošto svaka vrsta životinje ima određene zahteve. Konkretno ja radim preživarski deo i preživari su jako specifične i kompleksne životinje, pošto njihov sistem ishrane je baziran na celulozi i praktično balansiranje obroka je najbitnije za dobijanje najboljih rezultata. Kako u mlečnom govedarstvu, tako i u uzgoju u tovu, prilikom tova junadi. Rekli ste balansiranje obroka. To balansiranje obroka podrazumeva da... Da pojasnimo malo. Da pojasnimo, pošto kod preživara je specifično to što sam rekao, oni pored koncentrovanog dela koriste i kabasti deo. Kabasti deo uglavnom farmeri pripremaju sami na farmi. To je silaža, pretpostavljam. Silaža, seno livatsko, lucerkino seno, senaža i razni proizvodi. Koncentrovan deo zavisi od toga kakav je kabasti deo. Kada imate hranjiva koja su bogata energijom i celulozom, onda je koncentrovan deo mora biti bogat proteinima. A ako imate hranjiva koja su bogata proteinima, onda koncentrovan deo mora biti bogat energijom. Znači, dovodite u balans energiju i proteine. U zavisnosti od faze laktacije, od kondicije grla, od genetike, znači praktično uslove štale. Znači, praktično sagledavate celokupnu situaciju i gledate da uklopite proizvod koji će najbolje rezultate dati, odnosno ekonomski se pokazati kao najbolji. Nekako sam imao, odnosno stekao sam sliku putujući po selima Srbije i snimajući i razgovarajući sa raznim farmerima, konkretno koji drže muzne krave, i upoređivao sam sa nekim farmerima koje sam imao prilike da upoznam u nekim evropskim zemljama pa i dalje. Jedno je zajedničko za sve farmere, a to je da je krava mini fabrika mleka. Međutim, kod nas, a primetio sam to i u nekim farmama van naše zemlje, ona sirota stoji vezana tamo i
možda pola metara napred, pola metara nazad i to je sve što ona napravi što se tiče hodanja, a primetio sam da ima farmi gde su krave u takozvanom slobodnom sistemu gajenja, gde one šetaju, imaju određenu površinu. Koliko adekvatna hrana, odnosno odabir adekvatne hrane može da pomogne da bez obzira o kakvoj se kravi radi, odnosno u kakvim se uslovima drži, da da maksimalnu količinu mleka? Pa, kao što sam rekao malo pre, znači pravilan odabir hrane, odnosno koncentrovanog dela, usklađen sa kabastim delom, daje najbolje rezultate. Također sam rekao da su i uslovi držanja jako bitan faktor. Znači, svaki sistem držanja nosi određene prednosti i određene mane. Vezani sistem prednosti su u smislu lakšeg praćenja količine koju je krava pojela, lakše distribuiranje pojedinačnoj kravi određenog hraniva, dok, kažem, problemi su vezani za probleme sa papcima, sa uočavanjem estrusa i nekih drugih stvari. Kod puštenog sistema je, kažem, opet obrnuta stvar. Krave se kreću, nemaju tako problema, lakše se uočava estrus, dok se ne može pratiti da li ona ima neki problem pa ne konzumira hranu. Novim tehnologijama se i to može pratiti. Kad se ubacuju korespoderi, prati se njeno kretanje i uočava se da li ima neki problem. Ali praktično, kažem, svaki sistem ima prednosti i mane. Za svaki sistem je jedan od najbitnijih elemenata je ishrana. Kako za produkciju mleka, tako i za zdravlje krave. Što u kasnijoj dovodi do povećanja produkcije mleka. Isto povezano jedno sa drugim. Kada se govori o stočnoj hrani, dosta u sredstvima javnog informisanja ima raznih špekulacija i raznih tako bombastičnih naslova da ima puno aditiva u stočnoj hrani, da je meso prepuno hormona, da mleko je prepuno antibiotika i tome slično. Evo vi kao neko koji je pre svega stočar po struci i dolazite iz jedne ozbiljne firme koja ima i reputaciju, šta možete da kažete po tom pitanju? Kada je stočna hrana u pitanju? Što se tiče naše kompanije, ja sam praktično uključen na celokupan proces proizvodnje i praćenja. Kod nas se koriste samo proizvodi koji su zaista potrebni. Znači, pojedini vitamini, minerali, određeni elementi koje krava ne može samostalno da usvoji, pošto za proizvodnju koju mi ciljamo, odnosno koju određeno grlo od krava koju ima, konkretno ona to ne može da usvoji kroz hranjiva i onda se oni dodaju kroz hranu. To nisu nikakvi hormoni ili bilo kakve druge stvari, to su čisto vitaminsko-mineralni deo koji inače i ljudi unose u vidu tableta kada imaju određene potrebe. To vam je isto, uvijek pokušavam da usporedim, da ljudima objasnim da jedna visoko proizvodna krava, ako ispoređujemo u ljudskom obliku, ona nije kao mi, prosječan čovjek, ona je kao vrhunski sportista. Ona za produkciju mleka od 40, 50 pa i 60 litara, njeno zdravstveno stanje mora biti izuzetno dobro, ona mora biti izuzetno kvalitetno hranjena. To je kao kod sportista neki visoki, na vrhunski nivoju, pričam sad o Novaku, koji se... Ona se prosto mora hraniti tako. Ona mora biti izbalansirana, obrok mora biti uvek, što kaže, na pravom mjestu. Ovdje ćemo napraviti kratku pauzu. Evo, pogledat ćete jedan prilog o jednom proizvođaču, da kažem, mleka, koji svoje krave drži u šumi. Vrlo i malo daje stočne hrane i, kako mi je rekao, njegove krave jedu lekovito bilje. Mi smo bili kod njega pre 2 leta i evo, pogledajte šta smo tamo zabeležili. Retko kome se pruža mogućnost da svoje krave napasa na livadi. Selo Ba pruža upravo takve mogućnosti, jer je planina Rajac čuvena po pašnjacima i lekovitom bilju, pa je česta meta planinara i turista koji u želji da pobegnu od gradske gužve upravo na njenim padinama pronalaze mir i tišinu. Dejane, ovde ova planina na kojoj se nalazimo je zapravo Rajac, Baški Rajac, i malo pre sam vas pitao otprilike koja je ovo nadmorska visina? Pa otprilike oko 800 metara je nadmorska visina ovde. I vi čuvate ovde vaše krave u potpuno prirodnim uslovima? Pa da, u prirodnim uslovima. Ovde su u šumi, u ispaši, cijelo leto do maltene snega. Ima 15 komada ukupno? Da, 15, trenutno imamo 15 i eto. I svo mleko koje one daju, vi to preradite
zapravo preradite u sir i kajmak. Pa da, ovdje prerađivamo sir i kajmak i plasiramo u Beograd, tamo prodajemo na pijaci. Zbog čega ste se odlučili da prerađujete, a da ne sklopite ugovor sa nekom mlekarom i da recimo to mleko predajete njima? Pa trenutno nama je tako isplatljivije. Za sada, za kasnije ćemo vidjeti. Dakle, ima šanse da se predomislite? Pa vidjet ćemo, ako bude loše išlo na pijaci, a ovamo ovi budu podigli cenu, mi ćemo se možda predomisliti. Za velike proizvođače 15 grla je mali broj, ali dobro znamo da ima stočara koji upravo sa ovolikim brojem grla ostvaruju neku zaradu. Prerada mleka pokazala se kao odličan izbor, posebno što ovde na ispaši nastaje mleko koje je u značajnoj meri drugačije. Da li možemo ovde da govorimo o organskoj proizvodnji? Donekle može, nije baš 100% organska, pošto mi dodajemo njima koncentrovanu hranu i to, ali donekle je organska. Jer ovde zapravo nema apsolutno nikakvih štetnih gasova, ovo je zaista ovde čista priroda i da li ste razmišljali možda o tome da krenete u organsku proizvodnju, ali da ne dodajete to što ste rekli? Pa razmišljali smo, ali trenutno nismo još to. Vidjet ćemo ako bude bolje, tako prećemo. Jer organska proizvodnja daje, odnosno omogućava da se dobiju mnogo veće cene. Pa jeste, ali trenutno nemamo plasman za to i onda nismo ni probali i tako. Ostali ste na ovome kako i sada jeste? Pa ostali smo na staru. Evo nas ponovo u studiju, nastavljamo priču o kvalitetu stočne hrane. Kada je kvalitet stočne hrane u pitanju, nedavno smo imali aferu sa aflatoksinima i to pitam mnoge goste koji dolaze iz iste ili slične branše. Kako bi to prokomentarisali s obzirom da, koliko znam, aflatoksina više nema, konkretno kada je stočna hrana u pitanju? Pa u stočnoj hrani ga nema, ali ga u žitaricama ima. Ove godine se pojavio ponovo. Klimatske promjene ove godine, klimatski uslovi ove godine mu odgovaraju. Na nekim područjima se pojavio ponovo. Ono što ja mogu reći za našu kompaniju, mi imamo trostruku zaštitu, da kažem. Prvo se rade analize ulaznih sirovina, pogotovo visokorizičnih sirovina kao što je kukuruz. Druga stvar, naša hrana je bazirana na proizvodima koji nemaju toliko rizika od aflatoksina. Znači, kukuruz je doveden u minimalnu meru, da kažem, automatski je smanjen rizik. I treće, radimo analizu izlaznih sirovina uvek i ubacujemo adsorben mikotoksine. Znači, od pre 3 godine kada se prvi put pojavila aflatoksin, mi od tada u svakoj našoj formulaciji, u svakoj našoj recepturi za muzne krave ima adsorben mikotoksine. Dakle, možemo potpuno da odahnemo kada su mikotoksini i stočna hrana u pitanju potpuno je bezbedna. Što se tiče naših proizvoda, apsolutno garantujemo kvalitet i sigurnost. Kakva je situacija, s obzirom, rekli ste, vaša kompanija ima 20 i koliko kompanija? 22 fabrike. Kakva je situacija u svetu? Eto i kada su aflatoksini u pitanju i kada je distribucija stočne hrane u pitanju, kada je kvalitet ulaznih sirovina u pitanju. Znate šta, pretpostavljam da u našoj zemlji uzima sirovine od naših proizvođača. Jeste. Kod nas se sirovine uzimaju sa našeg tržišta, samo se premiksi ti nutritivni dodaci uzimaju direktno iz Francuske, iz naših fabrika u Francuskoj i iz Poljske. Što se tiče ulaznih sirovina, kao što sam rekao, radimo kontrolu. U svetu postoje razne sirovine koje se koriste. Možda je interesantna stvar da, recimo, pošto imamo fabrike i u Africi, negde se koriste kao kabasti deo u ishrani banane. Negde se koriste kikiriki. Znači, recimo, interesantno da je kod nas, ja sam imao zahteve od nekih farmera koji su koristili šargarepu u ishrani, pa sam insistirao od kolega u Francuskoj da mi u program kojim radim balansiranje obroka ubace i nutritivne vrednosti šargarepe da bi mogo da ga koristimo prilikom balansiranja obroka. Eto, to je možda interesantna stvar vezana za i druge zemlje u svijetu. Dakle, preživari vole da jedu i banane. Jeste. I to je jednostavno se i to koristi. Pa dobro, oni imaju toga u izobilju, pretpostavljam. Jeste, pa konkretno na tim terenima njih ima i onda se prosto... Koje su to zemlje u Africi? Pa, uglavnom Maroko, Alžir, Tunis, znači to su
da kažem, frankoparske zemlje, uglavnom gde se lakše ostvaraju kontakti, francuska kompanija lakše ostvaraju kontakte sa njima. Naravno. Ono što bih volio isto da istaknem ovom prilikom, a to je da vi planirate jedno putovanje za novinare i za vaše farmere u Francusku. O čemu se radi, šta će vidjeti? Jeste. Pa evo, putem želim da najavim, vodit ćemo posle 4 godine uspešne saradnje u Srbiji. Organizovat ćemo put farmera s kojima sarađujemo i nekih farmera kojima smo pregovorima da posete naš istraživački centar, inače najveći i najmoderniji istraživački centar u Evropi. Posjetit ćemo, pored toga ćemo posjetiti i neke farme u regionu La Ferne-Montagne, tako nekako se zove. To je region na kojem ćemo posjetiti 2 farme muznih krava i 1 farmu tovnih junadi, gde će farmeri moći da postavljaju pitanja farmerima, da vide kako je to. Uvek imam, kada objašnjam ljudima kako je Francuska, uvek kažu, tamo njima je lako. Prosto će moći da pitaju, da vide kako je to i šta oni rade i kako rade. Kažem, drugi dan će biti posjeta istraživačkom centru. Kao što sam rekao, to je najmoderniji istraživački centar. Prošle godine u oktobru mesecu je otvoren deo vezan za muzne krave, gde je praktično još jedan jedini takav postoji u Americi, gde se pored koncentrovanog dela koji inače se radi ispitivanja, radi se i kontrola kabastog dela, gde se sve kompjuterski radi i praktično je potrebno 8 sati ljudskog rada nedeljno. Sve ostalo radi kompjuter, sve podatke šalje, znači roboti rade mužu, prate svaku četvrt vimena, kakav je elektroprovodljivost, da li ima problem sa onskim ćelijama, bilo čim drugim i ukoliko uoče bilo kakvu nepravilnost, signaliziraju na alarmu i odvajaju kravu u posebnu prostoriju gde ona se dalje ide na praćenje. Pored toga postoje fistulirane krave koje imaju otvore u burazima, gde se radi ispitivanje svarljivosti određenih elemenata i, da kažem, in vivo i in vitro se radi u laboratorijskim uslovima ispitivanja u prevetama gde se prati svarljivost određenih elemenata koji se kasnije koriste u proizvodnji stočne hrane. Spomenuli ste da naši farmeri kažu lako je njima, oni tamo nemaju probleme. Imaju li oni probleme? Naravno, kažem, vidjet će. Ja volim da kažem, sve će se vidjeti kad se ode. Ja sarađujem, kažem, sa kolegama iz Francuske i vrlo često pitam kako je stanje tamo i tamo je cena mleka izuzetno niska za njihove potrebe. Opšta je kriza u mlekarstvu inače. Apsolutno, da. I onda i oni imaju te problema, samo su problemi malo drugačijeg tipa. I onda su oni žale neke druge probleme, ali kažem, eto, bit će farmerima će priliku da vidi i da pitaju konkretno šta im bude trebalo. Mi ćemo naravno ispratiti taj događaj pa ćete u jednoj od narednih emisija, kada se vratimo sa puta, imati prilike i da vidite prilog sa tih farmi, jer svakako je zgodno da pogledate kako se radi kada je stočarstvo u pitanju i u drugim zemljama Evrope. A želim da vas pitam još nešto. Spomenuli smo tu opštu krizu u mlekarstvu. Kakva je atmosfera kod farmera? Često ste na terenu i posećujete ih. Evo neke vesti koje često dobijam i koje plasiram u emisiji kada su recimo Nemačka, Hrvatska u pitanju, izuzetno je alarmantna situacija. Šta rade naši farmeri? Evo, ukidaju se i prelevmani za mleko. Danas je u prošloj emisiji, čini mi se da je bila ta vest. Šta će biti sa našim farmerima? Mi pokušavamo farmerima da objasnimo da jednostavno moraju da se ekonomski bave farmom. Znači, farma je odavno prestala da bude neka zanimacija, ona mora prosto da bude, da kažem, da se vodi kalkulacija. Šta to znači? Znači, moraju se uvoditi svaki put, praktično pratiti ulazne sirovine i izlazan proizvod. Znači, jedino tako se može dobiti najbolji rezultat, odnosno vidjeti gde se nalazi. Jednostavno, pokušavamo stalno farmerima, našim koji u većini slučajeva, kažem, rade po sistemu tako je moj deda radio, da im objasnimo da jednostavno kalkulacija mora da postoji. Mora da se vidi koliko je cena ulaznih sirovina, koliko se dobija i vidjeti na osnovu toga da li ima ekonomske kalkulacije ili nema. Znači, to je jedini način koji može. Naravno, farmeri uvek se žale i uvek je nije dovoljno, što je apsolutno razumljivo, jer ovo je ipak
mlečno govedarstvo je jedan jako težak posao. 24 sata se radi, nema subote, nema nedelje, nema godišnjeg odmora, nema nove godine i zaista treba biti visoko cenjen posao. Kada je ta kriza u mlekarstvu u pitanju, da li to znači da će se nažalost desiti da ćemo imati situaciju da gasimo male farme, odnosno oni farmeri koji imaju 3, 4, 5 pa i 10 grla? Znate kako, oni farmeri koji imaju 3, 4, 5 grla, uglavnom im to nije prioritetan posao. Znači, oni pored toga imaju i druge poslove. Mislim da će doći nešto što je došlo i u Francuskoj, što se desilo pre 50 godina, kada sam razgovaram sa kolegama iz Francuske i oni su imali takvu strukturu. To se jednostavno pretvori, ta struktura se pretvori u više farmi, u manje farmi koje imaju 20, 30, 100 ili 500 krava. Znači, prosto će se morati farmeri uvećavati ili grupisati ili se jednostavno neki će se zatvarati, neki će povećavati broj grla i to će im biti prioritetan posao. I jedino tako gde se radi kalkulacija ekonomska moći će da opstanu. Drugačije će biti izuzetno teško. Opet dolazimo do onog pitanja udruživanja, postojanja zadruga, udruženja. Znate kako, to je prioritet. Jer ja mislim da neće moći farmeri sami ukoliko ne budu se odlučili da povećavaju i da kažem, uvećavaju i drugačije će jedino moći udruživanje. Ja sam još, kad smo počeli da radimo u Srbiji, bio je kolega iz Francuske koji žive ovde i on je u njegovom selu koje se nalazi negde blizu Pariza, da kažem blizu. Da. Blizina je tamo sve relativno. Da, bili smo, kad sam razgovarao sa njima, on kaže da u njegovom selu je ništa neobičajeno da farmeri zajedno pripremaju silažu. Čak i ne pripremaju pojedinačno kod svakog farmera kući, nego imaju određen veliki trenč na kome je zaposlen čuvar i gde oni zajedno pripreme silažu i bukvalno svakodnevno dolaze i uzimaju silažu, mere se svaki put kada uzmu i jednostavno na taj način dobijaju najbolju kvalitet silaže i znaju da će dobiti najbolje rezultate. Ali oni imaju jedan ugovor da se zajedno dogovore kako će to da izgleda, koliko će da bude i sve ostalo i znaju da će na taj način dobiti najbolji rezultat, da će moći najbolje da radi. I ne svađaju se? Pa, ja nisam dobio informacije da se svađaju, ali kad to rade, sigurno da uspevaju. I još jedno pitanje za kraj. Kakvo je njegovo mišljenje o nama? Eto, došao iz Francuske ovde i video je naše farmere, posetio je naše farme. Šta on kaže? Znate šta, oni su na početku bili iznenađeni uopšte stepenom razvoja ovde i u pozitivnom smislu, pretpostavljam. Da, naravno, u pozitivnom smislu. Na početku su imali neko predubeđenje kao i sve u svetu. Onda posle toga su shvatili da je Srbija jako bogata zemlja i da je jako plodna, pogotovo ovaj deo Vojvodine gde je fabrika smeštena i taj kraj. I oni su iznadili potencijalom. I dalje smo mi još uvek neiskorišćeni. Jako je to neiskorišćen potencijal, ali imamo jako dobar potencijal. Koji sad svakako treba iskoristiti. Koji treba iskoristiti, naravno. Ali eto, uz pomoć ino partnera, naravno. naši farmeri su na dobrom putu. Iskoristiti znanje koje imamo iz inostranstva sa našim sirovinama i dobiti najbolji rezultat. Da li je potrebno da uvozimo pod navodnicima inostranu pamet da bi to primenili? Znate kako, ovde je teško, ne uvozimo mi samo pamet, nego prosto, evo, kažem, istraživački centar, vidjet ćete, to su izuzetno visoki troškovi takvih stvari, ispitivanja takvih stvari. Mi kao zemlja mali smo i mi tako nešto ne možemo da ovde napravimo. Jednostavno bi bilo ekonomski neisplativo. Visoka su ulaganja tamo i to što tamo ispitamo i proverimo možemo da primenimo kod nas. Eto, to je prosto koristiti to znanje koje je jednostavno ovde teško izvodljivo, da kažem da mi to napravimo, možemo iskoristiti iz inostranstva. Samo da budemo pametni i da slušamo iskusne. Naravno. Puno hvala na razgovoru. Hvala i vama. Bila je ovo priča o kvalitetu stočne hrane i o tome koliko francuska tehnologija može da nađe primjenu i u našoj zemlji. A eto, ukoliko ste pažljivo slušali ovaj razgovor, zaključit ćete da itekako francuska tehnologija može da uspe. Sada ćete pogledati jedan kraći isječak o tome šta su vam pripremili za narednu emisiju, a nakon toga se vidimo u vestima iz regiona.